I moram da dodam, jeste da sam ovde 100 metara, ali ne osjeća se miris amonijaka. Lep, sunčan, jesenji dan. Ima komentara za ovu pšenicu. I to moram da vam pokažem. Pitaćemo stručnjake u kakvom je stanju pšenice. Evo za vas koji bi da krenete put Knjaževca, nemojte odavde. Idite starim putem Pirot-Niš. Raspitaćemo se za stanje ove tek nikle pšenice.